Aj, hej, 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 hej. Koga? A? Kaj bi? Hm? Hm? Ne znam zašto, ne znam koga, same zajca nema tvoga, beže gromno, Doći. vedro nebo, Hm? cel den mislim Kaj? Skoči. na ne. Ajde, skoči gori. Skoči tu. Ništa da udaram, osim Skoči gore. malko Doći. O, bravo. Bravo, riba. Bravo. Evo, čekaj malo. Hej, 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 hej. Bude, no sad bude. A bude sad, no. Evo, splatilo mu se lajati za ovo. Dođi riba, dođi. Hop, hej, lakše malo. Ajde, gini. Dobro je, drugi put buš dobili još. Može? Hm? Ajde, pozdrav. Mir, nemam više. Nema više, dosta je bilo, buti previše. A? Previše ti bude.